bez ustručavanja. Dobro večer, poštovani gledalci. Kao što smo najavili u prethodnoj emisiji, nastavak emisije bez ustručavanja sa ekskluzivnim gostom, a to je gospodin Milan Lane Gutović. Dobro večer još jednom. Dobro večer. Danas imamo tamo gde smo stali. Opet ćemo o politici, opet ćemo o glumi. Ova emisija bez ustručavanja, ali postoji emisija koju vodim, to je bez cenzure. Koliko je ovo društvo cenzurisano, koliko je javna reč cenzurisana u Srbiji? Pa ne znam, to za cenzuru, to, prošao sam, u mom životu je bio jedan period dok je bio predsednik Republike Tito, Josip Broz Tito, tada je cenzura, ja mislim, već bila onako, imala lep staž. Kada sam ja počeo da shvatam da postoje stvari u kojima se ne govori. Sada u ovom društvu vidim da se vraća taj, trend. Ali se ne cenzuriše se više tekstovi, nego se odstranjuju ljudi koji bi mogli da kažu nešto. I oni se polako proteruju u neki geto u kome su ti prokaženi tipovi. Taj geto se sada zove YouTube. Tamo je sloboda štampe, sloboda govora, apsolutno. Svako ko želi da kaže nešto, može da se popne na taj kamen ko u Hyde Parku u Londonu i da izgovori bilo koju rečenicu protiv bilo koga i u korist bilo koga. Danas se ovde radi tako. Proteruje se čovek, a ne proteruje se reč. Je li to po onoj Staljinovoj, nema čoveka, nema problema? Pa, ti ljudi koji bi imali da kažu nešto protiv sistema i protiv ovoga svega, jednostavnije je pokupovati televiziju, ovo što je već učinjeno, da ti ljudi nemaju tu pristup. To je jednostavnije nego zabranjivati. Zašto ga zabranjivati? Možeš da ga pustiš na YouTube-u, ove babe ne znaju nikako su ključe, da postoji YouTube uopšte. Znači da je gledanost tako minimalna i mala, da je on praktično odstranjen iz javnog života. To važi i za sve te ljudi koje sam naveo, za gospodina Bakića, od njega sam naveo, za gospodina Kovića isto tako, on je sklonjen. Sklonjen zato što ne odgovara, njegova retorika ne odgovara projektima za budućnost naroda. A da li je YouTube postao jedna vrsta, ono što je bila nekada kafana tih 70-ih, 80-ih? I tad su postojali disidenti koji su, eto tako, lajali protiv režima, ali to je bio jedan uzak krug, da kažem, kafanskog, salonskog disidentstva, koji nije bio dozvoljen da se proširi na narodne mase. Da li je YouTube zapravo jedan uzak krug ljudi, kome je YouTube izduvni ventil, mi možemo da kažemo što god hoćemo. Pa upravo to. Ali to neće stići do miliona. Ne, neće stići, pa naravno, ne, pa zašto bi stizalo do miliona? Pa upravo zato i postojite YouTube, zato što taj primjer je gospodin Putin naveo da kada su lovili neke potpuno životinje koje su u stvari slabe, pacovi su bili u pitanju, moraš da ostaviš pacovu mesto da izađe negde, da pobegne. Jer će da bude tako jak da će da skoči tebi za oči. Znači da nas ne satere u ćošak. Da nas ne satere u ćošak, znači ostavi jedan deo. Kada je bila revolucija, kada su Rusi ušli u Čehoslovačku u to vreme, kod Bratislave je bio jedan prolaz gde nisu tražili ni pasoš, ništa, samo pobegni, izađi napolje. Ne slažem se sa Rusima koji su ušli u Čehoslovačku, izađi kroz taj prolaz. To me i na Oluju podsjeća. Pa tako je to, pa to je princip rada. I kažem te, ovaj YouTube je, pošto je sloboda štampe i ovoga već poznat već svima, da je dirigovana, onda je ovo, recimo, taj izduvni ventil koji smanjuje pritisak u društvu.
A zašto je bilo potrebno da se vaša analogija sa crvom kojeg izlačite iz blata, a napravili ste opisujući ove proteste i njihovu opasnost, odnosno kakvu opasnost predstavljaju za režim, da bude cenzurisana u novogodišnjem programu O2 televizije? Vi govorite o emisiji gospodina Kesića. Kesića, Zorana Kesića. Nije samo to štrihovano, nije samo to izbačeno. Izbačeno je sve ono što su smatrali da ne treba da se emituje. Da. Da je za YouTube više prikladno nego za milionske mase. Ta metafora crva je uzeta skraćena zato što me mrzelo da priča celu ovu priču. Ali me sada ne mrzi. Izvolite. U Etiopiji, kada sam, to je u nekom vremenu, starom, davnom vremenu, davno prošlom vremenu, na ulici se mogao videti čovek koji ima na licu nešto kao papilotno. Ne u prenosnom smislu, nego u bukvalnom smislu. Nešto na čemu je namotan crv. Taj crv je parazit koji se dobija zato što se ide bos po travi, a i oni su tamo u to vreme, govorimo o vremenu davnom, sušili veš na travi. I on uđe u organizam, prođe kroz ceo organizam i pojavi se negde na licu. Taj crv je dugačak po metar, metar i po, on je parazit, naravno. I kada se uhvati taj početak tog crva, on se namakne na ovu papilotnu i lagano se izvlači. Ne sme da se požuri, jer ako se sa nervozom radi da bi se izvadio taj crv, on pukne i od onoga što je ostalo iza, napravi se novi crv. Znači, nisi uradio ništa ako požuriš. Ta metafora je korišćena, nije iskorišćena u emisiji gospodina Keća, ja sam to pretvorio u ovog crva za pecanje. Morskog crva za pecanje, da bi bilo jednostavnije. I rekao sam, ako bude naša opozicija i ovi koji se demonstranti, ovi građani, ako budu izdržali pa da lagano to namotavaju tog parazita, oni će uspeti da ga izvade celog i bit će izlečeno društvo. Sa tom nervozom, namotavanje te papilotne. Mi smo već nekoliko puta ostavljali tog crva koji se reanimirao i ponovo žive u našem organizmu. A ako hoćemo ozdravljenje potpuno, lagano dok se ne izvuče zadnji zglavak tog parazita. To je bila metafora koju sam ja hteo da ispričam. Ali pošto je trajalo dugo, onda sam ja to skratio na ovo. Zašto iz te emisije to koje baš važi za jedan izduvni ventil celog društva, zašto je to i još mnogo šta još izbačeno? Ne znam, više ne znam šta se sve govorio, a šta je prikazano. Ne znam, samo su me obaveštavali, ovako sam i rekao. Ne znam, ali u svakom slučaju bilo je skraćenje. U svakom slučaju su skratili to. Jeste se čuli sa Kesićem posle toga? Ne. Nije stiglo nikakvo objašnjenje? Ne. Nije stiglo. Niti vas zanima? Pa šta bi mi rekao? Pa nema što da se kaže, šta da se kaže. Pa mene zanima da li je cenzura, da li je autocenzura, da li je na čiju inicijativu, na inicijativu producenata, vlasnika televizije, medijskih savjetnika, predsjednika. Baš me interesuje da jedan novogodišnji program, ja mislim da je to raritet, da čak i u novogodišnjem programu nije dozvoljeno nasmejati narod na ovu temu.
Ta emisija je bila znatno kraća. Ne znam šta je izbačeno, ali znam da sam govorio o ovom prebrojavanju demonstranata. Koliko je to ušlo u modu. A pošto je sve to bilo ilustrovano snimcima i baš je to brojanje bilo tema. Prvo je brojao predsednik, pa onda gospodin Stefanović to brojao, a onda je gospodin Marijan Rističević isto se bavio matematikom, nešto je vadio neke korenje i razne računske radnje. Onda sam ja rekao da je to brojanje izgleda ušlo u modu. Samo da je sada kod nas moda Marijanova. I to izgleda izbačeno, ne znam. Ne znam zašto. Dok oni broje, mi odbrojavamo. Da, čuo sam da je to jedan od slogana koji se na demonstracijama pojavio. Također me interesuje ta metafora. To je bila poruka, da izostavimo da je bila cenzurisana. To je bila poruka i organizatorima, a i učesnicima demonstracija, da budu strpljivi i da pametno vade tog crva. To bi trebalo da bude, poruka može da bude nežna koliko je ovaj koji izgovara nežan. Ali ona u svojoj suštini ima direktivu. A iza direktive ima uputstvo. Zavisi kako vi čitate to. Da su ovi prethodnici naši 5. oktobra čitali to, da je izgovoreno to tada, da su čitali pažljivije, bilo bi možda drugačija istorija Srbije. Dobro. Mi danas imamo optužbu da su prethodnici, da se demonstranti ne slušaju zato što su i opozicionari tu. Imamo tu. A opozicionari su postavili na merdaru granicu. U isto to vreme se ne pravi, ne leči se merdare. Nego se gleda da se granica Srbije prebaci na neko drugo mesto. Šta nam to govori? Ovi su krivi za merdare, a istovremeno se ovo da, to više nema. I zato kažem ovo sa tim crvom, to on mora da bude izvađen do kraja. Ako nije izvađen do kraja, onda nije trebalo ni počinjati da ga se vadi. Ima jedna izreka, u stvari ne izreka, nego jedno iskustvo da kada se i bubuljica cedi, ako se ne iscedi do kraja, ona postane apces. Pa i crv koji se ne izvadi do kraja, on postane još gori i još više našteti ovaj organizm. Postaje duži. Jesu li ovi gori od onog crva koga smo vadili 5. oktobra? Mi stalno delimo život na ona stara, dobra vremena i na ova nova vremena. A sad neki čovjek koji je bio pažljiviji posmatra živote od mene, oni utvrdili da ne postoje stara i nova doba, nego da postoji vreme kada smo bili mlađi, kada smo lakše podnosili ove strele i praćke sudbe obesne, kako kaže Šekspir. I na ovo vreme kada smo postali krti i kada teško podnosimo te promene i sve to ostalo. Sad, ovi su za nas starije izgleda gori nego oni. Ali izgleda da nisu podnošljivi ni za ove mlađe. Niko se ne bori za starije. Od starih se uzimaju penzije. Nego, svi se bore za mlađe, za studente. Međutim, ovde su u protestima studenti.
studenti, mladi ljudi koji govore o tome da bi hteli da žive u jednoj zemlji iz koje nije nužno pobeći da bi imao bilo kakav oblik pristojnog života. U ovim protestima sad očekujem, sad kada budu novi ti protesti, ja ne idem inače na protest. Ne zato što me mrzim, nego zato što mi je hladno. U ovim protestima teško da ćete naći penzionere. Naći ćete i penzionere, ali oni su najviše oštećeni. Njima je uzeto 10% od penzije. Uzmete 10% čoveku koji ima 20.000 penzije, pa to je ili 28 ili 30.000 penzije, nije ni važno. To je smrtonosno. Međutim, on ne izlazi zato što je hladno. Kada bude bilo toplije, mislim da će i oni izaći. Bez obzira koliko su kljakavi, bolesni. Hoćete li vi? Ne. Pa verovatno ako bude bilo toplije vreme. Ali mene mrzi da učestvujem u tim nastupima o tome. Meni je ovo sasvim dovoljno što sa vama razgovaram. Ne treba mi ništa da radi više od toga. Je li ovo jedan vid vašeg protesta? Ja protestujem na sve moguće načine koji se razumeju. Smatram da mi je dužnost da protestujem zato što ova situacija u kojoj se nalazi moja država i moja zemlja, bez obzira na ovo što piše i ovo što čujem, da je ta situacija očajna, loša. I zato mi je dužnost da govorim ovo što mene tišti, jednostavno mene, lično. I govorim vama ovo u intervju, ovo što ja vidim, što vidim i čujem u restoranu, ovo što meni govore ljudi. Ne izgovaram ja rečenice iz arhive MI6, špijunske neke organizacije, ili unutrašnjih poslova Rusije ili bilo koje druge obaveštajne službe. Ko vam piše tekst? Ja pišem sam sebi tekst. Hoću to da kažem, a inače bi mi pisao MI6, recimo, tekst. Dobro, ali pored cenzure ili autocenzure, laž je postala sastavni deo našeg života. Kada već govorimo o slobodi medija, kada govorimo o javnoj komunikaciji. Predsednik laže. Kaže. To nije ono opšte mesto političari lažu. Neko predsednik laže. Da li mi pristajemo na tu laž? Ili treba da na tu laž odgovorimo istinom? Predsednik ne laže uvek. Pa, u stvari, da, dobro, predsednik laže, to je tačno. Međutim, nekad mu se omakne pa kaže neku istinu. Ali se brzo prene i nastavi kao da se ništa nije desilo. Taj procenat neistina u izjavama predsednika je toliko alarmantan i toliko loš. Ne za imidž predsednika, nego za sve nas. Taj procenat govori o stepenu tolerancije svih nas. A i govori nešto o jednom stanju duha u kome ja gledam jednu osobu koja govori takve fantazije i samo bi trebalo da ga pomilujem po glavi. Kaže, dobro, dobro. I da nastavi dalje. A on je moj predsednik, on je moj predstavnik. On tamo nešto govori u moje ime. I kako se osjećate da je Baron Münchhausen vaš predsednik? Pa, on govori, ne, Baron Münchhausen je bar bio zanimljiv. On govori tamo u moje ime. I ta laž nije benigna, ona je maligna.
Daću podatak koliko je maligne. Od beskrajnih razgovora u Briselu dolazimo do podatka kad, da je naš plan za Kosovo propao. Niko od nas nije znao koji plan je. Ali je taj nevidljivi plan propao. I sad smo ga nadrljali. Zato što je plan propao. Šahmat, ja više ne znam da li sam ja možda propustio u štampi da pročitam gde je taj, kad je izašao taj plan. Možda sam u tom korpusu, možda u tom listu izašao i ugovor o Beogradu na vodi. Pa mi je promako jer je bio spakovan sa PKB-om. I u tom svemu se tu negdje izgubio trag taj, možda sam ja propustio. Međutim, vidim da niko ništa ne zna o tom. A onda konstatujemo da je metar jedan Kosova za nas je premija. Metar jedan moje zemlje, Srbije, je premija ako dobijem. Pa ko je šta pregovarao tamo? Šta su bile teme? Govorilo se o Kosovu, to smo znali. Niko ništa ne zna. A svi smo izgubili. Kako, gde, kuda? E tako, kažem, u tom jednom bespuću se kreće svaki građanin Srbije. I on se nalazi praktično u trpnom stanju, u stanju da podnosi to jednostavno. Nastavit ćemo o lažama i paralažama, zato ostanite sa nama, brzo se vraćamo u studio. Bez ustručavanja. Ponovo smo u studiju KTV televizije, pratite još jedno izdanje emisije Bez ustručavanja, samo za vas, Lane Gutović. Kada smo kod laži. Kažu, neko vreme možete lagati sve ljude. Ali ne možete sve ljude lagati sve vreme. To je u redu. Ali zašto kod nas postoji mnogo ljudi, postoji ona opcija neke ljude možete lagati sve vreme. Zašto je ta grupacija kod nas tako velika? Da možda oni čak i znaju da ih predsednik laže, ali opet će mu verovati. Bilo da je to Milošević, Koštunica, Tadić, Vučić. Mi smo državotvoran narod i mi našeg predsjednika, kao što i ja po Bibliji, mislim da je on Bogom dan, on je nama dan, Gospod Bog nam je dao takvog predsjednika. I da ne treba da se o njemu govori uopšte. Čovjek ne postoji, postoji postupak. Jer u jednom trenutku jedan čovjek napravi jedan postupak, u drugom povoljnijem trenutku napravi postupak koji ga slavi, a jedan ga ponižava. Ja govorim o trenucima kada ne mogu da propustim, da ne mogu da propustim, a da ne progovorim ovo, zato što je ovo toliko eklatantno i vidljivo da se ne može jednostavno obići. Ne ulazim u neke sitnice koje su potpuno nevažne. Ja ulazim samo u ove krupnice. A mi smo ljudi koji u predsjedniku vidimo oličenje onoga što je najbolje kod nas. Zato što nam je Bog on dan. Niko ne prihvata to da je on možda dan kao kazna. I to je isto varijant. Bog nam i to daje. Odnosno, ne daje nam on kaznu, nego nam, kako knjige svete kažu, Bog ne kažnjava, on te samo napusti. Jel ovo znači da nas je napustio? To su dileme koje naš narod muči. U ovom slučaju mislim da je
samo jedno nerazumevanje između naroda i predsjednika. Mislim da je jedno nerazumevanje i nerazumevanje je počelo od toga što narod nema pojma šta predsjednik radi. A znamo da nešto radi jer ne spava. Iako se toliko pojavljuje po televizijama, po novinama i tako dalje, narod i dalje ne zna šta mu radi predsjednik. Da, ne, da, pa dobro nije izašao još taj završni račun koji će da kaže, da objasni sisteme poslovanja. Mi vidimo da se gradi nešto, mi vidimo da se zida nešto. Da. A odakle te pare dolaze? Ko, čije su to pare? Ko je to? Vidimo da nemamo bor više. I vidimo da je to oduše, o, hvala Bogu, nemamo bor. Onda vidimo da nemamo PKB. Uf. Šta ćeš bolje nego nemamo ni PKB? Ratosiljali smo se bedu. Da, te pusti da se ratosiljamo bedu. I tako da mi polako, kako bi rekao gospodin Todorović, on je akademik Todorović, ako sam dobro upamtio ime, izvinjavam se. Teodorović, ako ste mislili. Teodorović, da, to sam mislio. Teodorović, on je rekao da živimo u zemlji kralja i bija. Zato što je frapantno ponavljanje u stvari scenarije koje je Žari u Kraljevi bio napisao. Frapantno i zanimljivo, interesantno, istovremeno. Možda za istoričare, ali za nas koji živimo ovo, već ne. Jesmo li mi publika ili statisti u toj tragikomediji? U ovom slučaju smo statisti. Mogu li statisti da promene scenariju, da improvizuju? Statista može samo da padne u nesvest. Pa i time da poremeti harmoniju scene. Znači, jedino može da se sruši u nesvest, a inače da izgovori nešto, ne. Ali predsjednik će ga reanimirati. Da, jeste. Kao kod Marića. Da. Tako i da je taj statista u opasnosti. Te manifestacije, te detinjaste, neću da kažem debilne, detinjaste tipa izađem u plitkim cipelama, spasem dete iz smeta i tako dalje. Zatim neko padne u nesvest, pomogne i tako dalje. To govori o saradnicima koji gospodinu predsjedniku ne daju šansu da pokaže sebe u svojoj pravoj boji, altruisti čoveka koji je okrenu drugom čoveku, nego mu daju te detinjaste zadatke, tipa izađi u ovome, pa idi tamo, pa uzmi. Zato mislim da ima ipak savjetnik koji ga savjetuje tako loše. Ali onda ne znam da li je to loše savjetovanje. Možda sam to samo primetio ja, zato što imam pokvareno oko. Pa tim okom vidim ono što ne bi trebalo da vidim. Gledao sam na YouTube-u isto, gospođu Daru Maru, ne znam ni ja, koju pitaju na izlasku iz pijace, šta je 14. januara, taj dan je 14. taj, recimo, novembar. Znate li šta je 14. novembra? Gospođa kaže, kako da ne znam, pa 8. mart. E sad, kada vidim to, onda pomislim možda i ovaj savjetnik u stvari dobar savjetnik. Pa upravo to vam kažem, zato je on i rekao pomerit ću brdo. Uspravo zbog te Mare koja veruje da je on u stanju da pomeri brdo. Da, ne, ali možda i ne može da pomeri brdo, ali vidiš ti, on bi mogao da pomeri kada bi hteo, ali to nije i sve tako. Da. Milostiv je čak i prema brdu. A možda je to kontraefekat, jer shvataju koliko je nehumano to što radi oduzimanjem penzija, prodavanjem za bagatelu nacionalnog blaga, pa je neophodno kontrirati, odnosno pokazati njegovo humano lice negde. Pa mu dovedu roditelje u studio, pa brat treba da mu dobije dete, pa spašava dete iz smetova i tako dalje. Možda je to Mr. Jekyll i Hyde. Odnosno,
Ne znam, to je stvarno mi je, to je zagonetno, ali je, ne mogu da se odredim u tom smislu. Ali mogu da se odredim u jednom drugom smislu. Ja uglavnom gledam da li bih ja to uradio kada bi bio na vlasti. Ili ne. Prvo, da sam na vlasti, ne bih imao ovoliko pojava na televiziji. To je prva stvar. Druga stvar, moju urođenu strast ka laganju ja bih obuzdao. Obuzdao iz nacionalnih interesa. Svoju detinjastost, tipa pomerit ću brdo, neću pomeriti ovo, to treba da se skloni, to nema, to veze. To što se kod čoveka zove se ponese se čovek, pa kaže, ne znam ja šta. Moram bi da obuzdavam mnoge moje strasti. Ja i sad mnoge strasti zadovoljavam u kupatilu. Recimo, strast za pevanje. Ali ja sam običan čovek. To radite u kupatilu isto zbog nacionalnih interesa. Zbog nacionalnih interesa. Ali hoću da kažem nešto drugo. Kada se čovek nađe na jednom položaju, jednom tako značajnom mestu, kao što je predsednik države, svaka njegova reč ima težinu koja nije merilo njegove ličnosti, nego je merilo njegovog položaja. A njegov položaj je izabran, odnosno on je izabran na tom mestu, zato što je takva ličnost. Jeđing, ovo gore na dole. Da. Zato moja reč mora da ima veću vrednost nego moje ćutanje. Zašto je predsjedniku trebalo da izgovori reč o gospodinu Kosmajcu? Koja je toliko teška, 5 godina muka tog čoveka. Ne ulazim da li je gospodin Kosmajac kriv ili nije kriv. U to je ušao tužilaštvo. I pravni sistem države je objasnio da on nije bio ni za što kriv. Kriv je predsednik što ga je pomenuo. A drugi ko je kriv, kriv je tužilac. Na osnovu čega je dizao tužbu. A ako je digao već tužbu, on je morao da napravi takvu tužbu da opravda istrčavanje predsednika. Da ta tužba bude tako sastavljena, da Kosmajac ode bar 15 dana u zatvor, da nekako opere predsednika koji je izgovorio tako nešto. Ja nisam siguran da kada bi bio predsednik, da bi imao takvu želju da imenujem, recimo, ženu, suprugu gospodina Vuka Jeremića kao narkodilera, na primjer. I to se desilo. Da, u kampanji. U kampanji se to desilo, dogodilo se to. To je Milenko Jovanov izrekao u Gospodarevo ime. To ne znam ko je izgovorio, ali uglavnom opet je bio neki narkotik u pitanju. Nešto se tu mlatilo sa drogom. Reč čini čoveka, a čovek čini reč. A teška reč nekad ubije? Uvijek ubije. Pa, mene bi ubile, uglavnom ubio one izgovorene reči. A mene bi ubile ove koje, da ih nisam izgovorio sada. A da li je predsednik takav kakav jeste, jer je decenijama, ajde, ne kažemo deceniju i po, je igrao sporednu ulogu. Bio je treći čovek radikalne stranke, pa drugi čovek napredne stranke. Da li se ovako ponaša glumac koji je čitavog života igrao sporednu ulogu i onda u tim godinama dobije po prvi put glavnu ulogu, ulogu svog života? Ne mogu da vam odgovorim na to, zato što me taj deo, psihološki profil mog predsednika me uopšte ne interesuje. Zato što je to uopšte nije moja tema.
Moja tema je ovo što ja vidim. Vi sad ovo govoreći, vi me uvodite u gospodina Zorana Živkovića retoriku koja insistira na tome da se predsjednik pregleda, da li je normalan ili nije normalan. I svi članovi vlade. Jeste, i svi članovi vlade, ne samo predsjednik, nego svi članovi vlade. Ja ne ulazim u to zato što podrazumevam da je moj predsjednik savršeno normalan čovjek i da je svaka njegova izgovorena reč izmerena dva puta i da je sigurno i ta izgovorena reč vrednija od njegovog ćutanja. A ovo što sam navodio govori da bi ćutanje bilo bolje. Ovo sam spomenuo zbog toga što je Sergej Trifunović jednom okarakterisao njegovo ponašanje, njegovo glumatanje kao šmiru. Kao nešto što treba preglumiti. Pa zbog toga sam to povezao možda čovjek koji je stalno bio pod nekim autoritetima, igrao neke sporedne uloge, sada se ne snalazi u ovoj glavnoj ulozi, pa se vidi da taj veliki napor da odglumi tu ulogu, za koju možda i nema talent. Kada je... Ja se opet vraćam na englesku. Mi 6. Kada je, znam, Mi 6 i na englesku. Kada je gospođa Diana, pokojna princeza, kraljica princeza, dobra, princeza, ona je bila supruga, šta je da mi trebali da bude, i bila je princeza. Ona se nije slagala sa svojim suprugom. Što je već nonsens. Princeza, kada se uda za princa, tu se ne podrazumeva da su se oni šetali po parku, držali za ruke i ljubili u bioskopu. Nego podrazumeva brak iz političkih razloga. Znači, ako si se uzela politički sa njim, ti nemaš pravo na razvod. Ako imaš mozga, naravno. Pretpostavljam da je ona imala mozga i razvela se od njega. Međutim, ona je kao razvedena bila princeza. Razvedena princeza. Ona se posle zabavljala sa princem nekim iz Saudijske Arabije ili sa nekim arapskim princem i niko ništa nije imao protiv toga. A onda je sa njim dobila dete. Odnosno, trebalo je da dobije dete. Bila je u drugom stanju. E, tu je već morala da reaguje država. Ne može baš princ, jer si ti princeza i kao razvedena, princ bude da se uvodi neka dinastija druga, arapska dinastija. I tu je reagovao Mi 6 i ona je poginula. Ovo sve govorim kao ilustraciju značaja jednog statusa koji ti imaš u društvu. Da postoje neka zvanja koje podrazumevaju način ponašanja. Nobles obliž. Nobles obliž. Tačno. I ti nisi, ti ne može, ti kao čovjek prestaješ da postojiš. Nego budeš u službi svog statusa. Jer iza tebe je hiljade ljudi, hiljade života koji gledaju tebe. I to te obavezuje zato što si vlasnik tolikih života da strogo obratiš pažnju na način i sisteme ponašanja. A pogotovo na ove izgovorene reči. E, zato sam govorio to. I kada sam govorio, vidite, gospodin Trifunović je... Šta ste rekli ono da je rekao? Da je, šmira. Šmira. Da preglumi to što glumi. Nije upravnik, nego ovaj predsjednik. On nema razloga ni da glumi. A nekom li da šmire?
Moj predsednik, ja govorim moj predsednik iz mojih snova, on je stamena ličnost, psihološki potpuno autonoman, jer sam mu ja dao moj život i moj život moje dece, koji govori istinu. Ko je bio najpribližniji tom fotorobotu? Po meni, iz istorije mislite ili iz istorije našeg naroda? Iz istorije našeg naroda, a možete proširiti i na istoriju sveta. Pa ja mogu da vam kažem da je u, na Austrijskom dvoru malo ko nije bio blizak tom modelu. Habsburgovi svi, uglavnom svi. Boris, kralj Bugarski, on je bio iz familije Habsburga. On se ubio, izvršio samoubistvo, lupnuo ni jednom, ništa. Bez lupanja je umro. Možda je činio pogrešne političke pokrete i poteze. Ali nisu obeležene, nijedna laž nije obeležena njegova. Nikad. Je li Koštunica lagao? Nisam primetio. Znam da je gospodin Koštunica bio, on je iznimak u našoj, on je jedan od retkih koji je dao ostavku. Da nije ništa uradio, da nije ni predstavljao ništa, on ostaje jedan svetao primjer vladara koji je dao ostavku. Vidite kako ponekad neki postupak zaseni sve ono što si učinio, što je bilo možda i veliko, a možda i veće od ovog. Ali ova njegova ostavka da ode sa vlasti, bez glasanja, bez ičega, evo ostavku, doviđenja, ide. Zato sam ga ispomenuo, jer sam vas u prethodnoj emisiji pitao po čemu će, da li će neko od političara biti upamćen i po čemu. Možemo li Koštunicu pamtiti kao prvog predsednika koji je ostavkom napustio položaj i prvog premijera koji je dobio pa prepustio na miran način vlast? Pitajte me stvari koje su političke prirode i ja ne mogu da odgovorim na ta pitanja. Okom posmatrača. To ne znači da se svrstavate na njegovu stranu, nego... Okom posmatrača kažem da bi da je ne mogu da vam odgovorim na to pitanje. U stvari bolje rečeno neće. A zašto? Pa neće zato što imam autocenzuru koja mi ne dozvoljava da se izgovaram. Dovoljno ste veliki da možete da kažete Koštunica je taj koji je blizu tog idealnog predsjednika koga sam naveo. Jeste. Zašto je to toliko teško reći ovde bez ustručavanja? A da vas ne oboje, evo ga, DSS-ovac, evo ga, niko vam to neće reći. Sa gospodinom Koštunicom sam se upoznao, jednom sam bio sa njim u društvu i dobio sam knjigu za uspomenu od njega. A i bio sam nosilac jedne liste na Voždovcu ili u opštine Voždovac i tu smo pobedili, bili smo pobednici. I ne znam sad šta su oni učinili posle te pobede naše, šta su učinili sa opštinom Voždovac, ali znam da sam učestvovao u vladavini gospodina Koštunice. Ali od toga nikad nisam imao nikakav benefit koji bi... Ne morate, taj deo... ...mogao biti... Taj deo je nepotreban. Pa, taj deo je ni meni nije bio potreban. Verovatno bi dobio nekakav novac da sam tražio, ali nisam tražio. Evo, taj Koštunica bi mogao biti... Gospodin Koštunica bi mogao biti taj vladar koga bi ja mogao ovako da podržim. Takav tip uopšte vladara. Da. Međutim, i danas, kada je prošlo ovoliko vremena od odlaska gospodina Koštunica, još uvijek se njegov period pominje kao to su oni Koštunici i tako dalje. A jedina mana koju je imao gospodin Koštunica, čak i za opoziciju, bila je da je mačkar i da nije obavešten.
To su bile dve. Mi volimo da lepimo tako neke paradoksalne primere, ali ja bih naveo primer, iako ne pripadam toj stranci, već ovoj nekoj drugoj opciji, a ono što takođe ja cenim pored ovih stvari koje je uradio, to što je on sa pozicije vlasti, sa pozicije predsednika stranke, nije otišao ni u vilu, ni u svoje preduzeće, već u Hilandar. Dobro, ne znam, to su... Nedostaju nam takvi ljudi u politici, je li tako? Bez obzira slagali se s njim u ovim političkim stavima. Pa nedostaju i o Hilandaru. I nama i Hilandaru nedostaju. A dobro, Sveti Simeon je otišao tamo posle decenija vladavine, tako da... Ali, o vladarima, politici i o nacionalizmu u sledećem delu emisije, zato ostanite sa nama. Bez ustručavanja. Ponovno smo u studiju KTV televizije. Pratite još jedno izdanje specijalne emisije Bez ustručavanja sa specijalnim gostom, gospodinom Lanetom Gutovićem. Govorili smo o idealnim ili približno idealnim političarima, vođama, liderima. A koje bi to bilo društveno uređenje po vama idealno ili približno idealno? Iz nekih istorijskih iskustava ili nekih projekcija? Pa, mislim da će ovaj odgovor da obuhvati jednu i drugu opciju. Ja mislim da je da je čovečanstvo da se zaustavilo na carevini. Da je tu stalo. Kasnije te modifikacije, u stvari carevine je izvedena modifikacija robovlasničkog sistema. I mislim da je da su ovi svi sistemi koji su proizišli kasnije u razvoju našeg društva, ljudskog društva, u stvari su bili modifikacije robovlasničkog društva. Rob je bio onaj koji je kupljen da radi tu i on je radio, ovaj ga hranio i slično i tako dalje i tako dalje. Kasnije se ispostavilo da bi bilo dobro, efikasnija vladavina, da se robu da sloboda, da bude sluga, je li tako? Pa je onda došlo do carevine, pa onda da nije sluga, sad je službenik. Sad više u demokratiji nemamo ni roba, nemamo ni slugu, imamo službenika. Je li tako? Jer se ta lopovska grupa koja se nalazi na čelu države, ona se opametila, znaš, više shvatila da mi je korisnije da te navedem da mi plaćaš svako jutro kartu autobusku i da mi kupiš, da platiš struju, da platiš ovo, da platiš ono, nego da te ubijem i da ti uzmem te pare koje imaš u džepu. Jel' tako? Ovo duže traje. Svi ovi sistemi su bili, u stvari, proizišli su iz robovlasničkog sistema. Ja govorim ovo što ja vidim. Kako ja tumačim ovo istorijski napredak čovečanstva. I nije ni malo čudno što se mi nalazimo sad kao čovečanstvo u ovom stanju. Ali hoću da pravim uvod za ovu priču. U Persiji je na vlasti bio car. I on je imao zakone koji su hiljadama godina ili stotinama hiljadama, u svakom slučaju godina, pre toga poštovali njegovi preci. A ovo što mi sada zovemo tenderom, to je postojalo i tada. Uzet ću primjer pobune u jednom kraju carstva koje je bilo ogromno. Pobuna je u Kandaharu, ne izmišljam sad neki deo zemlje. Pobuna je i car saziva ove najmoćnije, najpametnije ljude, poziva kod njega na ručak, večeru, doručak, ne znam ja što. Oni svi sede tu i on kaže da je pobuna u tom regionu i pita ko od njih smatra da bi mogao tu pobunu da uguši, da reši, da ih vrati pod njegovo okrilje, pod njegovu zaštitu. Ali da ne odgovore odmah, neka odu kući, pa nek dođu za dan, dva, tri, pet.
Oni odu, vrate se. Kada odu do svoje kuće, pokupe podatke, šta, ko, gde, kako, kolika je to površina toga, koliko su solidni, toliko podatak uzme. Dođu i počinje tender, licitacije. Ustane jedan i kaže, meni treba 20.000 vojnika, konjanika 50.000 i gotovine 9 tona zlata. Bravo, hvala. Ko da manje? Znači, meni treba 7.000 vojnika, 6.000 i tako dođe se do onog pobednika, najbolje ponude. Taj traži 3.000 vojnika, 7.000 konjanika i samo 500 kila zlata. Car ga da mu ruku da poljubi, pomiluje ga, što je velika čast, i kaže, ti si od sada moj miljenik. Sve što si tražio, daće ti se, sutra kreni da smiriš tu oblast, a da bi ti pokazao koliko ja tebe poštujem i cenim, celu tvoju porodicu sa slugama, stokom i svima primam kod sebe u dvor da žive ovde dok ti završiš taj posao tamo. O mom trošku, carskom trošku. Pobednik tendera dovede kompletnu svoju porodicu, znači tetke, teče, ujne, starine, računajući ovi iz Kanade, sve tetke, sve to dovede tu, svesti. Ovaj ode tamo i izgubi rat. Ako ima sreće, ubiju ga. Ali uglavnom ga ne ubiju. Vrati se i kaže caru, ja nisam ispunio ovo što sam rekao. Car ga naravno ubije, to je u redu. Ali sem njega pobije celu njegovu porodicu. I tetku iz Kanade koja nije kriva ni za šta. I oduzme celu imovinu. I oduzme mu celu imovinu. Da naknadi trošak koji je država imala šaljući onoliko vojsku tamo. Dakle, direktori koji ste kupili preduzeća. Upravo sam zbog toga ovo upoređenje uzeo. Da, odličan primer. Ne znam kako bi se odnosio neki čovjek koji bi dobio zaduženje da rukovodi jednom firmom, dobije to što je dobio i da za nagradu dobija to što dobija, a da za gubitak tog preduzeća i za te katastrofalne rezultate ima samo no-no, ništa od toga. Tako, na taj način, od tog nenagrađivanja važnih ljudi koji su vredni ljudi i do milovanja ovih koji su ljudi koji čine loše društvo, tada je naše društvo krenulo na dole. To je po vama bilo efikasnije? To mislim da bi danas bilo isto efikasno. Ne znam koliko bi tu porodica otišlo pod zemlju sa ovim koridorom 10, što je propao. Koliko bi masovnih grobnica bilo? Koliko bi masovnih grobnica bilo? Pored tog koridora. Pored tog koridora. A vi pored 11, isto tako. Mislim, više nego pored Igbarske magistrale. Pa, verovatno, više bi bilo žrtava tu. U svojim intervjuima objašnjavali ste reč nacionalizam, nacionalista, rodoljub. A opšte mesto je da je to potrošena, izlizana reč, da se često drugačije ishvata i upotrebljava i zloupotrebljava. Zašto je, ne mogu da kažem zašto je to tako, nego ako mi izvlačimo suštinu iz tih dobrih reči koje treba da bude u nama dobre osjećaje,
kakve nam onda reči preostaju? U Vojaklinovom rečniku to je patriota i rodoljub. Nacionaliste, patriota i rodoljub. Ali u tom istom rečniku imate i drugo tumačenje te iste reči. Čovjek koji voli svoj narod, a drugi ne voli narod. Što je naravno šovinist. A onaj čovjek koji uzdiže svoj narod i smatra da su svi drugi narodi loši, sem njegovog naroda, zove se nacista. Kada sam govorio o Srbiji, ja sam rekao da sam nacionalista, da sam patriota i rodoljub. Ali u čitanju, u mojim govorima, u svemu ovome što ja govorim, sadrži se jedan, ovo bez ustručavanja ne znači da mogu da lupam, nego samo da mogu da kažem šta hoću, ali tu se ne podrazumeva lupanje. Tako je. Ja tako. Ja kada govorim o slobodno, kada govorim slobodno, ja podrazumevam da je ta sloboda meni data da bi rekao nešto pametno. A ne da bi vam rekao neku glupost, notornu glupost. I zbog toga moji govori imaju i komentare posle toga, pošto će ovo biti na YouTube-u, onda iz toga izlaze i komentari koje daju čitaoci, ti ljudi koji prate taj YouTube. Čitam, oni su uglavnom, mahom su pozitivni. Ali ima nekih ljudi koji kao da ne znaju o čemu govore. Ne znaju kada su uzeli da napišu nešto jer ih boli zub, onako, govore nešto loše, nešto pričaju da sam ja u Jugoslaviju uvredio, a gde bi snimio filmove. Čitate komentare? Zato hoću da kažem, kada sam čitao komentare, kada nisam čitao posle toga, ali moj govor podrazumeva da me slušaju pametni ljudi, ali ne mogu da isključim i babu sa pijace da je od 14. februara 8. marta. Ne mogu da ih... Na YouTube-u ne birate publiku, publika bira vas. Tako je, bira vas. I zato ja podrazumevam da me i ti ljudi komentarišu. Ja o njima sada govorim. Ne govorim o sebi. Kada se govori o veri, onda kažu da imaju... Koja je razlika između vernika i fanatika? Fanatik, vernik ima dugu, istrajnu ljubav prema svojoj veri i ta ljubav je konstantna i ta snaga kojom voli svoju veru, ona je stalna, ista i tako dalje, tako bez obzira na okolnosti i tako dalje. I taj vernik ima jednu osobinu koja ga izdvaja, on nikad ne insistira na tome da neko drugi prihvati tu veru. Njemu je dovoljno to što on veruje i nastavlja dalje. A fanatik ima silnu snagu, veću snagu od vernika, ali koja je kratkog trajanja. I uvek ima želju da još neko kooptira u taj svoj fanatizam. To su razlike između ta dva. Čitajući te komentare, imam utisak da su to ovi koji na taj način pročitaju ovo što ja govorim o nacionalizmu, o ovome, da su oni fanatici gluposti. Fanatične budale. Zato što on jednostavno ima potrebu da nešto napiše. Da nešto napiše protiv, zato što mu nešto ide na živce. Nije ni važno šta je. I on bez stida i srama napiše nešto što je potpuno van pameti, nešto potpuno izvan moza, nešto što niti sam izgovorio, niti bi mi palo na pamet da izgovorim i tako dalje. Zbog toga taj YouTube ima snagu tarabe, u stvari. Na tom YouTube-u, na kome ćemo se i mi pojaviti u jednom trenutku, na tu tarabu
Može da napiše svako kome šta padne na pamet. Tako je. Komentari su tabula raza. Mogu. E, a sad ću da završim ovu misiju. Zašto sam sve ovo pričao? Kada bi govorili o zakonu štampe, kada bi ja bio u situaciji da hipotetično neko stanje u kome bi država došla na ideju da ja napišem zakon o štampi. To je otprilike moje maštanje, ovo sad koje govorim je da ima snagu kao da atomskim oružjem naoružavam našu vojsku na Kosovo. Srbe na Kosovo. Tako. Moj zakon o štampi bi imao, bio bi prepisan zakon Petra I. Karađorđević. U Srbiji je štampa slobodna. Jedan zakon. I bilo bi slobodno. Ali bi imala dva podzakona. Ne znam kako, pošto nisam pravnik, ne znam kako se to zove. Paragraf 1, paragraf 2. Paragraf 1, paragraf 2. Za vest koja ne može da se dokaže, ide se u zatvor godinu dana minimum. Znači, novinar koji je napisao da je Žika u stvari jedna lopuža i da je veliki narkodiler i da je tako to, taj mora da da dokaz da je to istina. Ako nema tog dokaza, ide godinu dana u zatvor. A urednik koji je objavio tu vest koja je lažna, ide dve godine na robiju. Zato što je ovome novinaru može da se dogode čudno meke oči, neke možda obične, to je iz pesme jedan citat, možda mu se učini zato što je budala, jedan običan vojn. Ali urednik mora da zna šta je istina, šta nije istina. Iz ovog jednog zakona o slobodi štampe ti zakoni bi metastazirali na sve oblike našeg života. Laž bi postala ne izraz moje trenutne nervoze, nego razlog za kaznu. Inkriminisano delo. Delo koje je krivično delo. Za koje se ne kaže izvini, nego se ide u zatvor. U zatvoru uslovi mogu da budu i švedski uslovi, ali nisu kao na slobodi. Opet se vraćamo na laži i na odgovornost. Jeste, da. Zato sam napravio ceo ovaj krug, koji je malo možda veliki, ali... Ali bih se vratio na nacionalizam. Ne mogu da ne podsjetim gledalce na Rodoljupce i nagledat u fantastičnu postavku. Dakle, Miloš Žutić, Miša Janketić, Voja Brajović, vi, Branislav Lečić, Mira Karanović, Ned Arnerić. I vi, u stvari ne vi, nego Karanović kad kaže danas nam najlepše stoji Rodoljublje. Koliko puta smo za ovih 30 godina obrnuli te krugove kada su ti mediokriteti ubeđivali neke druge da nam rodoljublje najbolje stoji i da danas možemo da... Pa i danas, poput Lečića u toj seriji, neko kaže kad ćemo obnoviti Dušanovo carstvo. Ja sam imao jednog gosta koji zagovara obnovu Dušanovog carstva. Koliko su rodoljupci danas prisutni u stvarnom životu, ne samo na sceni? Samo zbog faktografije da utvrdimo. Rodoljupci su objavljeni posle smrti Sterina. To je bilo njegovo zavetno, on je zavetovao to da se ne objavljuje dok je on živ. A zašto? Svi ti likovi u kojima je on pisao su njegovi istovremenici. On je jednostavno hteo da izbegne
da izbjegne konfrontaciju sa tim ljudima, da li je to tačno ili nije tačno, da li jeste ili nije jeste, ili nije tačno. Znači, to je faktografski, to stvarno se dogodilo. Ti ljudi su bili, taj Žutilov, Smrdić, to su naravno imena koja ne postoje, ali ih je on tako krstio. Oni su bili živi u vreme kada je Jovan Stere Popović živeo. On je sa njima bio verovatno na ratnoj nozi, jer ne bi ovo pisao njim. I verovatno bi se ovo, da je objavio u vreme dok su oni živi bili, verovatno bi se računalo u puko olajavanje, puko ogovaranje. YouTube ondašnjeg vremena. Ali kažem, ako bi se o rodoljublju govorilo koliko se ono koristi, ono se koristi onoliko koliko je narod glup. U toj meri u kojoj se izveri tupost naroda u tom trenutku, u tom trenutku političar se pojavi na govornici i počne da diže tenziju, da govori, da gađa u jednom pravcu, da gađa u drugom pravcu, da možda da ispipava, da vidi gde, kako narod reaguje na ovo, na ovo, na ovo, na ovo. Sad to postoje službe. U zemljama koje se bave svojim narodima, za to postoje službe koje se bave time. Raspoloženje, javno mnjenje, ispitivanje javnog mnjenja. Ne kupljene agencije, nego stvarno prava agencija za ispitivanje javnog mnjenja. Mislim da mi nemamo to. I da je kod nas pitanje rodoljublja, pitanje čoveka koji se dere više od ovog drugog. Koji urla na tim javnim skupovima glasnije od ovog drugog. Zastupljenost je po glasnosti. I to je merilo rodoljublja. Kod nas su merila toliko poremećena da mi čak o rodoljublju, o nacionalizmu, mi govorimo o nacionalizmu, o rodoljublju i o patriotizmu, oni su varijabilni, može, ne mora. Naprimjer, opet se vraćamo na istu temu, pošto je nezaobilazna. Jedna osoba daje izjavu povodom neke pojave. Na to sagovornik kaže, pre godinu dana ste govorili ovo. Evo, pisani dokument. Na to se ova osoba obraća ovom drugom, kaže, da, jesam, pisao sam to, ali je to bilo te godine. Ove godine sam ja sazrela kao ličnost. Evoluirao kao Bakarec. Jeste. Jeste, tako je. Tako je, da, on je metamorfoza u jednu bolju osobu. I zato je to ovdje. E sad se opet vraćamo na vreme jedno koje je bilo nekad i ovo vreme koje je danas. O laži za koju se u mom detinjstvu dovijale su se batine. Danas ništa. Danas oni avanzuju Šovića. Da, oni avanzuju Šovića. A ova metamorfoza, ova promjena mišljenja, u selu u kome sam ja radio, ti ljudi su se zvali Džukeli ili Bitangi. Ali je danas metamorfoza u pitanju. To je taj pad čovečanstva u jedan bezdan iz koga nema povratka. Sem da se pravi neko novo društvo. A novo društvo, kao i naše granice, mogu da se prave samo sa velikim ratom. I izgleda da se taj veliki rat, kako mi okrenemo, on se neminovno približava. Ovi ljudi koji sada imaju vlast u svetu, tu vlast, bez obzira na oslabljen organizam, svoj organizam, organizam država, mislim, tu vlast neće prepustiti bez velike borbe.
A ovaj drugi deo sveta, pošto je konfrontacija neminovna, a i već postoji, ovaj drugi deo sveta, tu slast vođenja svetske sile, vođenja svetske i briga ne bi prepustio nekom drugom bez rata takođe. Zato mislim da će pred nama verovatno stajati neki svetski sukob. U ovom informerskom porukom završavamo treći deo i vrlo brzo se vraćamo u studiju. Bez ustručavanja. Ponovo smo u studiju KTV televizije. Pratite još jedno izdanje specijalne emisije Bez ustručavanja. Vaš i moj gost, gospodin Lane Gutović. Govorili smo o rodoljupcima. Danas su preletači jedna paradigma o kojoj se bave ne samo političari, već i sociolozi, psiholozi, psihijatri. U rodoljupcima imate onu scenu kada nosite mađarske kokarde, a srpske kokarde unutra, pa da se menja po potrebi, da, u zavisnosti od stanja na frontu. Šta mislite o tim preletačima, o tim preslačenjima političkih dresova? Pa, vidite, kada su streljali komuniste, oni su se drali, živela komunistička partija Sovjetskog saveza, Staljin, ovo, živo Tito. Zašto? Zato što su bili pripadnici jedne stranke po svom habitusu. To je mi kao brak. Žena uzima muškarca, muškarac uzima ženu zauvek. Ne u nekim uslovima. Sve uzima ga bez sem ako, izuzimajući ako. Bez uzima ali. Ga i u dobro i u zlo. Tako bi trebalo da izgleda brak. Ali brakovi često ne izgledaju tako. Kao ni ova pripadnost političkoj stranci, nekoj ne pripada tako, ne slovi tako, ubijte me, ja sam komunista. Partijske organizacije sada, sistemi mišljenja, pošto je čovjek propao, partijske organizacije su pad otprilike interesne zajednice. I tu interesnu zajednicu, ako promenim, pređem iz SNS-a u DPS, recimo, sad to nije važno. To je pitanje kolika je ta isplativost. Nisam blesao da poginem za SNS, ni za DPS, ni za SNS, ni za RKK, ni za DPS, nisam lud. Šta poginem? Dajem nešto, zašto ću da živim? I ja takom lakoćom promenim tu stranku, onom lakoćom kojom stranka padne sa vlasti ili se popre na vlast. Što opet govori o propasti čoveka. I vi imate Le Penovu u Parizu, to je ultradesna stranka koja je protiv ovoga. U nju ulaze ljudi koji su čvrsto ubeđeni u to da u Francuskoj ne treba da bude, da treba da bude više Francuza, ali da ti Francuzi budu beli, a da ne budu crnci, niti budu Arapi, slično. Mada je Francuska sama po sebi u vreme dok je bila bogata metastazirala i prešla u Alžir. I Alžir računala u svoju teritoriju. Pa treba li ja da budem nacionalista tog tipa, da mrzim Piroćance, a da volim Vojvođane zato što to bi otprilike bilo to. Ali imate nacionalista koji se i rodoljuba i partijska pripadnost Lepenovoj partiji, šta ja znam, koji voli Francusku kao Francusku, bez crnaca i sa crncima
jevrejima i sa ovima i sa onima, zato što je to francuska pojava. I gine za Francusku, kao što je Nemac ginuo za Nemačku, kao što je Rus ginuo za Rusiju, Srbije za Srbiju, i tako dalje, i tako dalje. Ti preletačevići, te brze promene stranaka, govore o praktičnosti duha tog preletačevića. Već smo govorili o praktičnosti, jel? Da. To je brzina koja se krade. Pa, pređeš s jedne strane na drugu stranu i tako dalje. Ako sam odgovorio na pitanje, odgovorio sam. Pa jeste, spomenuli ste brak, pa da vas pitam nešto i o ženama. Kakav je vaš odnos prema ženskom delu publike? Zašto kod njih privlačite tako veliku pažnju? Zato što im moje ponašanje obećava slobodu. Samo to. Ništa više od toga. Vidite, kada sam snimao za za Pink televiziju jednu seriju emisije, ja ne znam koliko je bilo to, sigurno jednu stotinu, 200, 300 možda je bilo. Epizoda Ne može da škodi je bilo. Vrlo je popularna bila emisija. Tu je bila jedna serija tih pojava u kojima sam ja govorio o ženama, o tipovima žena. To se nije dopalo ženama. Zato što sam, opisujući jednu ženu, i rekao kako je to u Srbiji zovu. Recimo, sroza, tropađoza, šepesara, onda mlade žene koje su imenovane kao sisotresne. Za razliku od onih drugih, malo starijih, koje su bile sisovisne. Onda mlade žene koje su bile gicoguzne. A druge su bile giloguzne. Ove koje su starije su bile giloguzne. I naravno, tu su se pojavile osobe kojima se to nije dopalo. Sad nisam baš siguran, ja mislim da je većina bila gnjiloguzna ovih kojima se nije dopalo. Jer su mislili da će biti manje gnjiloguzne ako ih niko tako ne nazove. Ako cenzuriš. Ako cenzuriš, da to u stvari neće ni da postoji. Njena gnjila guzna neće ni da postoji. Međutim, ništa se kod žena nije promenilo. I dalje postoje sisotresne, i dalje ima sisovisne. Isto postoje. A žene kod muškaraca ne interesuje, njihov taj uvredljiv ton ili tako slično. Njih zanima kod muškaraca sloboda. Kod mene one imaju slobodu. Međutim, ovo je suština njihove slobode koju sam im ja dao. Sloboda se poklanja ili otima. To je poslovica. Ja znam da ne mogu da ih zadržim. Ako ne mogu da ih zadržim, onda mi je jednostavnije da odglumim to da sam ih ja pustio, u stvari. Da oni rade šta hoće. Mislim da im to najviše imponuje. A koliko je humor afrodizijak? Pa žene vole lep život i nasmejan život. Smeh je znak, to je tehnološki višak radosti. One vole da budu radosne, da budu nasmejane, da... Zašto su jurile u Versaj, recimo? Sadašnji reality je za ove devojke Versaj. Imaginarijum je moderni Versaj. Versaj, to je zone. Idu za lepim životom, mekanim životom. Ko će da se zezda sa muževima i sa decom? Još gubi vreme sa tim. Napor. Ovako, napor. Da. Evo, kada ste ovako kategorizirali žene, pred očima mi je bila jedna mapa vrsta riba koje se kada love i kako izgledaju. Da. Pa izgleda da niste samo majstor za
ovako deobu žena, već i za ribe. Za ribe. Nemam takve neke uspehe u pecanju. Pogotovo prošle godine sam imao tako bedne ulove da skoro da ne bi ni pominjao tu prošlu godinu. A, vi ste jedan od retkih ribolovaca koji to priznaje. Ba, mogu i da ne priznam, ali je to tako, da. To je, da iskreni su muškarci koji to priznaju i sa ženama. I sa ženama. I sa ženama je sličan ulov bio. Da, sličan ulov. Ali kad sam sa ženama, kada je o ženama reč, već sam u jednom intervju govorio o tome kako, pošto me gospodin sa kojim sam razgovarao, pitao me kako to sad ja izvodim sa ženom. Ja sam rekao da, i sad mogu da ponovim, da moje godine podrazumevaju da ne budem navalentan, da ne budem napadan čovjek, da se udvaram. Ipak u ovim godinama se udvaram, neko je to nekako deluje malo kljakavo, ovako. Znači, ne mogu da se udvaram, ali mogu da se poturim. Da se poturim kao na tezgu, da izađem, da se prućim preko tezge i da kažem, evo pa vi sad, ako vam je po volji... A kolika bi vam cena bila u... Vidite, dobar, to je već pitanje... Ili ste skloni pogađanju? Pa, dogovorit ćemo se, da, dogovorit ćemo. A može i ispod tezge. Da, može, kako god. Ali je važno da ih... Da se ja ne angažujem oko toga, nego da se poturim. Pa sad, ko uzme, uzme, ko ne uzme, poljubi, postavi, jel? Pa dobro, i to je nešto. Pa ipak poljubi, da. Da. Kad smo već kod riba, kaže da i najmudrije ribe glad tera na udicu. E sada, koliko to vredi za naš narod? Hoćemo li izbeći ove udice koje nam se nude, koje nam političare nude i koliko je gladan narod sklon da i na praznu udicu ide? Nema groblje gladnih, ne postoji. Bilo je groblje gladnih u logorima neki. Mm-hmm. Ali groblje ovi koji su umrli od gladi ne postoji. Kada dolazi kod jednog rabina, jedan jevrejin kaže, pa nekde ovaj moj komšija, Moris, pati od gladi, on će da umre od gladi. Kaže, pa što mi ode da potraži od drugog komšija? Pa on je ponosa, neće, pa on ne pati od gladi, on pati od ponosa. Znači, i tako dalje. Znači, gladnih nema, ili ih je malo. Nema ni golih, ni bosih, zahvaljujući Kinezima, do duše, ove jeftine robe. Da, i second handu. Ali, kao što je uvek bilo i kada je bilo gladnih i golih i bosih, ima ovih koji smatraju da su, da im je neko kod rođenja obećao neki divan život. I zato što im je neko to obećao, ne znam ko im je obećao, oni su dužni sebi da priušte taj divan život. I zato sve čine što mogu da učine, ne zato što su gladni, nego čine sve što mogu da učine da sebi učine život onako lagodnim, onako kako su gledali u filmu, ili Scarface, ili bilo kako, ali da bude onako, evo sad, džokijamo ležero, ajde, igramo se onako ležerno, fino. Tu leže suština i Preletačevića usput i svih ostalih. A još jedna ribolovačka metafora, kaže, upecaj čoveku ribu, daj mu, nahranit ćeš ga za jedan dan. Daj mu štap, nauči ga da peca, nahranit ćeš ga za ceo život. E sad, jesu li ove investicije, ovi krediti koje mi uzimamo, jesu li to ribe koje potrošimo za jedan dan, nedelju dana? I da li ćemo se ikada naučiti da pecamo, da stvorimo višak vrednosti i da od tog rada možemo normalno da živimo? To je državni posao, ja to ne razumem su te poslove, ali znam da je jedna, da je politika Čaušeskova, Nikolaja Čaušeskova,
njegova politika da bi trebala da vrati dugove svoje zemlje Rumunije i da zemlja, bez obzira kako je, da treba da ostane bez kredita, bez dugova, da se jednog dana ta zemlja procveta onako, onoliko koliko je zaslužila. Ta njegova politika ga je dovela do streljačkog voda. Međunarodni monetarni fond i uopšte svi ti ljudi tamo na tom delu sveta, takvu zemlju koja nema dugovanja ne podnosi. Vi morate da budete dužni, jer ako niste dužni, nema kamate. Ako nema kamata, pa kako će oni da žive ako nema kamata? Zato su sva naša zaduženja, bez obzira kakva su, one su dragocena za njih, ne za nas. Kada bi se prelistali svi ti krediti koje smo mi uzeli, pa mi od četvrtine tih kredita nismo napravili ono za što smo ih uzeli. Ali je novac negde otišao. Procureo oko pesa. Procureo, i zato nemam nikako... ja ne znam da li sam jednom, dva puta imao kredit u životu. Verovatno sam, pripadam više streljačko za streljački vodnik. Ili onoj generaciji koja nije morala da uzima stambene kredite doživotno. Kao moja generacija, na primjer. Ali, evo već na kraju, ako smo već pričali o vašim uspesima i vašoj popularnosti, koji su vaši porazi i kako se nosite sa njima? Pa ja sam filozofiju islama prihvatio. I moji svi potezi su već unapred osuđeni na propast. Tako Kur'an piše. To ste me pitali na početku intervjua. Tako da meni porazi lepše stoje nego uspesi. Uspeh sam po sebi gledano ovako s polja, kako ja gledam na stvari. Poraz je pun bahatosti, pun galame, puno treske nekakve, čestitanja. Vi vidite to recimo kada se posle nekih izbora, kako izgleda štab tog pobedničkog tog klana. Pa to su nasme. Svi su nasme kao da su lično dobili nešto. Šampanjac. Šampanjac. Tu se otvaraju, tu se umiljava predsednik koji se očekuju neka nova mesta i tako dalje. To je sve u suštini svoje nedostojno. Oni slave jer su nešto osvojili. Oni meni ne javljaju da su sad spremni za jedan veliki posao. Oni meni javljaju, kada ih gledam ja na televiziji, meni javljaju se, sad ćemo da vam pokažemo kako se to radi. Možda se raduju na ovom poslu. Ne verujem u to. Ali uglavnom je to ta vrsta raspoloženja. Ali poraz, ne govorim o njima, nego govorim i o sebi lično. Poraz podrazumeva da se život čitav unazad. Da vidim gde sam pogrešio, nukleus. Nukleus tog poraza koji sam doživao sada. Jer ovo što sam ja ovde je greh jedne druge situacije tamo, pre, koja se desila. A ovo što sada govorim, obećava moju budućnost. Svaka moja pogrešno izgovorena reč u ovom intervju na vašoj televiziji meni obećava jednu vrstu budućnosti. Da li bogatstvo, da li ovako, ja ne znam, ali mi sigurno obećava čistu savest. To mi obeća. To je onaj miran san sa pitanja broj 1. To mi obećava i to mi je kao nagrada sasvim dovoljno. Meni. Ali se mene žive i neki drugi ljudi kojima je to
potpuno ništavno. To je potpuno besmislena nagrada i besmisleno da uzmeš tako malu stvar sa one druge stvari, da kažem nešto za vladajuću stranku i da postanem ko zna šta sad u ovom trenutku. I zbog toga mislim da je sam poraz u sebi sadrži više analitike i više obećava da ćeš biti bolji jednog dana kada budeš pobedio nego što si bio ako bi stalno dobijao. To bude malo dosadno. A i u krajnjoj liniji, ne znam kako to ne shvataju ljudi koji su na vlasti, kako im nije dosadno da stalno budu u pravu? To je Momo Kapor pisao u svojim knjigama. Kaže, pa nekad smo bili kauboji, nekad Indijanci. Pa čekaj, smo se menjali, malo kauboj, malo Indijanac. Ovi stalno kauboji. To je parafraza. A zašto se ti kauboji najviše plaše? Ne mogu da kažem najviše plaše, ali kao da im najveću opasnost predstavljaju satiričari, karikaturisti, danas. Da li je tu prava opozicija, dakle, u šali, u humoru? Kažu da diktator prestaje da bude opasan onda kada postane smešan. Vladar mora da se čuva nekoliko stvari. Nekoliko. Treba da se čuva fanatika, okruglih stolova. I viceva. Sad, ja parafraziram Mila Dora, on je ovo govorio već. Od fanatika može da ga sačuva služba. Od okruglih stolova može da se sačuva ovako kako se čuva naš predsednik. Ne sedne nikad za okrugli sto. Mada je obećao da će 11 njih da pobedi po ucnom prstu. Međutim, ne može ni jednog, odnosno ne daje šansu ni jednom da sede sa njim za okrugli sto. Tribine su neprihvatljive. Gospodin Milošević, pokojni naš predsednik, je došao na jednu tribinu. Neoprezno. Posle 9. marta. I razmasatili su ga. Od tada više nikad. Doduše nije imao ni šanci. Ali nije to ni važno. Ja, ali od vica niko ne može da se odbrani. Od šale, od ovoga šta pišu po YouTube-u, ovo što mi šalju te slike, gde ga često predstavljaju kao Šojića sa brkovima, sa nekim, daju mu moje tekstove iz filmova, on izgovara i tako dalje, da vide kako mu to lepo stoji, kako je sličnost. Od toga nema spasa. To je nemoguće, zato što je humor u stvari nadvlada na bol. To je pobeđena jedna situacija koja je pobeđeni očaj, u stvari. To je suština. Iz tog humora bi mogao da vladajući, ljudi koji vladaju, ne govorimo o predsedniku, nego bilo ko, kada se dođe do toga, to znači da je nešto se događa u društvu što je neprihvatljivo, nešto što se mora prevladati. Gospodin Petričić je govorio na skupu i on je govorio o tome samo nemojte da se plašite, nemojte da se bojite. Čega se bojite? Ljudi se boje svega. Jer ja nisam izašao na kopno pa da mi se ne boji majkula. Ja sam izašao na moru. Može da mi dopliva i beli medved i ajkula, može da me ubije sve. Jer sam ništa. Slab, mali. Čega se bojim? Bojim se da gledam tvoju karikaturu jer vidim u njoj što je najcrnje i najgore golu istinu.
A ako je istina, onda je to u cara Trojana kozi uši. Car Trojan je mogao da zakopa to, da njegov berberin je mogao da zakopa tu informaciju negde. Ali je zemlja progovorila na sve moguće načine i videlo se da car Trojan zaista ima kozi uši. Te prema tome, nisu neprijatelji karikaturisti. Oni su obrnuto tvoji veći prijatelji nego ovi koji su te pustili da kažeš da je 11, da svaki 11 sekundi pogine po jedan. Oni su ti veći prijatelji. Prinose ogledalo da vidi svoj odraz. To je kraj, jel? Za kraj samo pitanje, da li postoji mogućnost da vas na KTV ugledamo u nekom projektu, u nekoj igranoj emisiji? Pa mislim da je realnije na KTV-u da me gledate nego bilo gde na nekom drugoj televiziji. To je realnija opcija. Ovo je KTV televizija koja je u povoju, jel ovo vi tek počinjate ili ne? Već trajete godinama, ali ste stalno na početku, jel tako? Pa već 25 godina počinjemo. Počinjete, da. Pa mislim da bi bio red da završite počinjanje. Hoću da kažem ovo, naravno da bi bio, ovo, da bi igrao kod vas i predložit ću u odgovarajućim strukturama vaše televizije, da se nastavi ono što je nekada se to zvalo Mala istorija Srbije. Bila je interesantna emisija koja ne traži neke specijalne uslove za snimanje i tako dalje. A mogla bi da se snima ovde kod vas u studiju. Bila bi nam i čast i zadovoljstvo. Hvala. Hvala vama što ste govorili za emisiju Bez ustručavanja. Poštovani gledalci, kao što smo obećali, ekskluzivna emisija sa ekskluzivnim gostom. Drugo izdanje ove emisije je gotovo, a treće će uslediti kroz ovu igranu emisiju. Nadam se da to ostanite sa nama, ne menjajte kanal i vidimo se sledećom prilikom. Bez ustručavanja.